Ako vas put navede na Rajac, osim nestvarnih prirodnih predela, u kuhinji jednog restorana dočekaće vas neobičan dvojec. Bračni par Edith Chidora i Innocent Mupandira došli su iz Zimbabvea da rade na Rajcu i vrlo brzo pobrali simpatije gostiju, ali i domaćina. Da su dobro prihvaćeni, potvrđuju i nadimci koji su im dali, pa se sada on odaziva na ime Tito. Ona je naravno Jovanka. Čorba, lovaš kisnisla, Rajac cottage, moussaka, and this is the bolognese sauce. Yes, yes. And the salma. Ako ste pomislili da je ovo internacionalna kuhinja u nekom afričkom hotelu na čijem meniju su se našla i srpska jela, prevarili ste se. Kuvarica Edith jeste iz Zimbabvea, ali ove specijalitete ona sprema na Rajcu, u sred Srbije, i postala je pravi majstor za domaća jela. But yes, it's different. Sva jela se drugačije spremaju. Različita je i priprema, način kuvanja. Čak se i salate spremaju na drugačiji način. Ali vremenom sam sve naučila i sada kuvam kao da sam ovde odrasla. I njen suprug Innocent Mupandira našao je svoje mesto u gostiteljstvu. Za njega kažu da je momak za sve koji svojom vedrinom uveseljava goste koji su ovom bračnom paru brzo nadenuli nova imena, pa ih sada prepoznaju kao Tita i Jovanku. Sve mi se u Srbiji sviđa. Ljudi, posao, a naročito zima. U Africi sam radio kao barmen, tako da mi ništa od ovoga nije strano. A naročito mi se sviđa što me ovde zovu Tito. Ovaj neobični dvojac oduševljava goste, ali i domaćine na Rajcu, i svi imaju samo reči hvale za njih. Reakcije su pozitivne, za sada nismo imali apsolutno nikakvu lošu reakciju, oni su jako vredni ljudi, oni nam pomažu u svemu, Joka pre svega u kuhinji, održavanju apartmana, a Tito nam je tu desna ruka za sve. Ja sam se iznenadio, pošto mi je bilo interesantno kako su oni došli ovde. Afrički Tito i Jovanka očigledno da su vreli pesak zamenili rajačkim snegom i to im apsolutno prija. A vas ako put nanese negde na ovu planinu ili sa namerom dođete, budite sigurni da vas niko neće tako ugostiti kao Tito i Jovanka. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas zapadne Srbije.